Mi se trenutno nalazimo na lokaciji koja izigrava, odnosno igra stan Filipa Tatića, lika koji ja tumačim. Moram da priznam da prvi put dolazim u taj, navodno rečeno, svoj stan i trenutno snimaju kolege, ja čekam svoj red. Filip Tatić je neko ko je advokat, pre svega po zanimanju, bavi se privrednim pravom, jako je uspešan i jako je posvećen svom poslu, prilično hladan, rezervisan u izražavanju emocija, čovek koji je spreman na sve zarad uspeha. Moram da kažem da sam užasno srećan jer ja sam ulogu dobio naime na castingu. Naravno, ja sam manje više sa svim svojim kolegama koji su igrali i igraju u ovoj seriji i u ovoj sezoni već sarađivao i velika je radost bila da ponovo Goran Bogdan i ja radimo posle x godina. Mi sad imamo neke prelive boja i gledat ćemo jedan mračni, hladni, magloviti Beograd. Ukoliko su gledali prve dve sezone, mislim da je potpuno prirodno i logično da pogledaju treću sezonu. Obzirom da se mnoge stvari nove dešavaju, u svakom momentu postoji taj moment prevarenog očekivanja što je jako dobro i dinamično za seriju i drži pažnju.